Četvrtak imamo možda još veći skup gde očekujemo 15-ak što ambasadora, što njihovih zamenika iz zemalja Evropske unije na čelu sa šefom delegacije misije Evropske unije u Srbiji Oskarom Benediktom i očekujemo i ambasadorku Jadranku Joksimović i tu će biti sajam uspešnih projekata koje Evropska unija sprovodi u Srbiji, a primjer dobre prakse jeste Pirot. Upravo to, oni dolaze ovde zato što je Pirot upravo po tim projektima također skrenuo pažnju. Da, Pirot je skrenuo pažnju, imamo dobru saradnju sa mnogim zemljama Evropske unije, imamo dobru saradnju sa mnogim donatorima i ja očekujem takođe lep skup koji će skrenuti pažnju ne samo javnosti u Pirotu, nego javnosti van Pirota i još nekih donatora, a to je uvek dobar signal za druge donatore i uvek je lepo da ste primjer dobre prakse. Dakle, moram se ispraviti, Pirot neće biti iduće nedelje centar Srbije, pomalo i centar sveta. Ja vam čestitam. Hvala.